Dobro jutro ljudi, dobrodošli na naše novo Wimbledonsko druženje. Vidim da ovo sa pitanjima prolazi dobro, dosta veliki broj vas znao je da je Novak pobedio Bernarda Tomića u Wimbledonskom četvrtfinalu 2011. A sada imam još jedno pitanje za vas. S obzirom na to da će ove godine u muškom singlu u četvrtfinalu biti čak šestorica debitanata, interesuje me znate li ko je na svom debiju u 21. veku stigao do samog finala. Odgovor na kraju ove epizode, a mi idemo da se pozabavimo onim što se dešavalo na Manic Monday, poslednji Manic Monday u istoriji, i stvarno je bio možda i haotičniji nego obično kada je reč o kvalitetu mečeva, bilo je i drame na mnogim terenima. Ali da krenemo od mesta na kojem nije bilo drame, to je prvi met na centralnom terenu, Đoković sa Garinom. Nema previše mesta nekoj dubinskoj analizi. Novak je dobio lako u tri seta i pretpostavio sam posle jednog nervoznog meča sa Kudlom da će to izgledati mnogo bolje. Možda čak i nije moralo da izgleda zato što je Novak igrao onoliko koliko mu je bilo potrebno protiv Garina koji je očito bio nervozan i impresioniran okolinom i svime što se dešava. Ponavljam, on nikada ranije nije dobio meč na Wimbledonu, sada mu se malo otvorio žreb i videlo se da njemu trava nije baš idealna podloga. Mislim da je na kvalitet meča uticao i vetar koji je duvao u tim trenucima, naročito u prva dva seta. Prvi set je, mislim, pokazna definicija onoga što se zove izgubiti set u slačionici. Garin je izašao na teren, odmah napravio duplu grešku, poklonio break, ja mislim, za minut, minut i po Novaku bez dobijenog poena i već tada je prvi set bio gotov. Jedino gde je Novak bio iole nervozan jeste u drugom setu, spasavao je dve break lopte u ranoj fazi tog seta, jednu servis winnerom što je ohrabrujuće, drugu u malo dužoj razmeni u kojoj je Garin pogrešio. Onog što je moglo možda da prouzrokuje dodatnu nervozu kod Đokovića jeste nekoliko propuštenih break šansi u drugom setu, a to se Novaku dešavalo nekoliko puta ove sezone i znao iz toga da uđe u nervozu. Mislim da sad, čak i da se to desilo, ne bi uticalo na ishod meča. Recimo, kada je propustio mnogo break lopti u prvoj fazi onog meča sa Cicipasom u Rimu, onda sa Karacevom na Srbija Openu, jednostavno kada se uđe u tu negativnu energiju, onda to malo uđe i u glavu na break lopti pa se igra istegnutije. Jedan način na koji je Garin spasao break loptu je bio ilustrativan, to je servis u telo. To je možda i servis sa kojim se Novak najviše muči u dosadašnjem toku turnira i vidjet ćemo kako će to funkcionisati protiv Martona Fučovića, narednog protivnika koji takođe voli dosta da servira u telo. Međutim, u završnici seta Novak je ipak uspeo da napravi break i onda je podigao igru dodatno u trećem setu. Tu je najčistije udarao loptu, najmanje grešaka pravio i bila je to zaista rutinska pobeda. Spomenuo sam narednog rivala, u pitanju je Marton Fučović, koji je savladao Andreja Rubljova, od kojeg je prethodno izgubio pet puta u prethodnih godinu dana, počev od prošle godine. Ove sezone izgubio je četiri puta, ali sada je pronašao način da okrene stvari u svoju korist. I to nije slučajnost. Fučović možda nema top 10 pobjede, mislim da mu je ovo tek druga u karijeri, ali od kada se tenis vratio posle pandemije, skoro na svakom Grand Slam turniru ima barem jednu pobedu na top 20 igrača. Dobio je Medvedeva prošle godine na Roland Garrosu, dobio je Šapovalova, Vavrinku, Dimitrova i evo sada Švarcmana i Rubljova. Dakle, nije to ništa slučajno i Fučović je teniser koji ima kompletnu igru. Više ćemo govoriti o njemu u najavi četvrtfinala, ali za sad samo da kažemo da neće Novaku biti lako i da Marton nije jednosmeran igrač i da može i da se napada, može i da brani, tako da verujemo da će se Novak dobro taktički spremiti za taj meč. Ono što je takođe bilo impresivno u ponedeljak jeste igra Rodžera Federera. Rekao sam da nisam mogao mnogo toga da zaključim na osnovu duela sa Norijem koji je bio potpuno stegnut tokom celog tog meča. U duelu sa Lorencom Sonegom Rodžer je stvarno pokazao svoju veličinu i pokazao je da su bili u pravu oni koji su verovali da će se on dizati kako turnir bude odmicao. Zaista, rad nogu, koji je po mom mišljenju bio problematičan čak i u četvrtom setu duela sa Norijem i kroz ceo meč gde ga je to slabije nameštanje koštalo nekih velikih promašaja, sada toga skoro uopšte nije bilo.
Jedini blaži pad Federer je imao krajem prvog seta. U drugom i trećem setu nije dozvolio Sonegu niti jednu break loptu. I ovde je u duelu sa rivalom Sonegovog profila došla do izražaja jedna Rodgerova karakteristika koja mu je donela toliko uspeha na Wimbledonu, a to je njegov block return. Federer generalno nema problem preveliki da igra protiv velikih servera, onih kojima je glavno oružje servisa u snazi. Sonego je ponekad pokušavao neke rotacije sa deuce, to jest desne strane malo slice, ponekad čak i kick, što nije toliko tipično za travu. To je uglavnom pokušavao na drugi servis, ali uglavnom se on oslanja na snažne prve servise. Federer je sposoban da ih blokira i da pošalje onda nezgodne niske lopte sa kojima čovjek jednostavno ne zna šta da radi. I eto, završio je, došao je do četvrtfinala ponovo i stvarno je, kažem, to je impresivno. S jedne strane moramo se diviti Federeru i poštovati, neverovatno je to što radi posle dvostruke operacije kolena i sa nepunih 40 godina. Sa druge strane, mislim da to nešto govori i o snazi sadašnjeg ATP tura, kada su dvojica tenisera koji su na race listi u top 20 uzeli samo jedan set Federeru u dva meča. Tako da, eto, malo je jednog, malo je drugog. Rodgeru se sada možda neke kockice poklapaju, zahvaljujući meni potpuno neshvatljivom kiksu organizatora. On bi u četvrtfinalu trebalo da igra sa pobednikom meča Daniil Medvedev, Hubert Hurkacz. Organizatori nisu ukazali dovoljno poštovanja Medvedevu kao drugom nosiocu u dosadašnjem toku turnira. Mislim da nijednom nije igrao na centralnom stadionu, a juče ga je to skupo koštalo zato što je igrao na terenu broj 2 i meč je prekinut, a tamo nema krova i on će danas morati da završava svoj duel sa Hubertom Hurkaczom. Vodi trenutno Rusa 2-1 u setovima, u četvrtom je 4-3 za Poljaka bez brejka, tako da je taj meč daleko od gotovog, daleko od toga da Daniela sada samo čeka rutinsko odrađivanje posla do kraja i to i tekako može da utiče na njegovo četvrtfinale sa Federerom pod uslovom da prođe. Rodžer se našalio, rekao je da su mladi to momci i da će se lakše oporaviti i da je on bio dosta puta u karijeri u toj situaciji. Moram da priznam da se ne sećam kada je on bio u sličnoj situaciji, pogotovo ne na Wimbledonu gde mu raspored uglavnom ide na ruku. Ne znam zašto nisu pomerili Medvedeva i Hurkača na centralni teren kada je Rodžer završio svoj meč. Bilo je još 2 sata, ako ne i više, da se završi taj duel. Prvobitno su i najavili organizatori da će se to dogoditi, a onda su iz meni potpuno neznanog i neshvatljivog razloga od toga odustali. U redu, praksa je da se meč završi na istom terenu na kojem je počet, ali oni su ga danas stavili na centralni teren, stavili Medvedeva i Hurkača i tako stavili jednog tenisera koji pobedi taj meč u potpuno nefer poziciju. A to im nije bio jedini kiks kada je reč o organizaciji juče, jer Ashley Barty, Ayla Tomljanović je par sada četvrtfinalni, gde je Barty među prvima završila svoj meč, a Ayla Tomljanović najkasnije posle predaje mlade Britanke Emera Dukanu i tu Barty sada, osim što ima igračku prednost, sada će sigurno imati i prednost i fizički, jer Tomljanović dan za danom bukvalno ima makaze gde je igrala poslednji meč juče i sada treba da dođe na teren. Doduše, one igraju, mislim, okej, poslednje, ali svejedno, težak okret za Ailu. Videli smo još mnogo stvari u ponedeljak. Hajde da krenemo od Feliksa Ožealija Sima. Rekao sam da imam osjećaj da bi on mogao da namuči, ako ne i da iznenadi Zvereva, i to se obistinilo. To je učinio uz obilatu Sašinu pomoć. Nemac je dobro počeo meč tranzicijom na mrežu i baš je delovalo kao u prva dva kola tih prvih nekoliko gemova, a onda se, kao što se njemu često dešava, krenule bubice sa servisom i to je uticalo na kompletnu igru, na nerve. Završio je sa 20 duplih grešaka i previše je poklanjao Ožealija Simu. Mislim da je Feliksu, koji je do sad pokazao da i tekako ima problema u velikim mečevima i kada se igra za nešto posebno bitno, bilo mu je potreban jedan ovakav vetar u leđa od protivnika u važnom meču. Ne kažem da Feliks pobedu nije zaslužio, jeste. On je i u prva dva seta nadoknadio brejk za ostatka, pokazao je raznovrsnost stvarno u igri, izlazio je na mrežu, nije se plašio ni da traži uglove, ni da napada, pokazao je i solidne trkačke sposobnosti. Dakle, odigrao je jedan dobar meč
I ono što je važno, dobro je reagovao, to je McEnroe rekao dobro još davno, svaki teniser će čoukovati, ono što kažu uplašiti se u važnim trenucima, ali važno je kako se onda reaguje na to. E, Felix je u skoro svakoj situaciji juče odlično reagovao, poslednje u nizu jeste peti set, kada je imao 2-0 i Zicer za dupli break, promašio je forehand, potom se Saša vratio u igru, ali Felix nije dozvolio da ga to demorališe i uspeo je da završi meč u 5 setova za svakako najveći rezultat u svojoj dosadašnjoj karijeri. Sada ga čeka Matteo Berrettini, oni su dobri drugari, Berrettini je rutinski dobio Ivašku kao što smo i očekivali. Kažem, dobri su drugari, Ajla Tomljanović, koja je Mateova devojka i Felixova devojka, su rođake, tako da su se dosta družili u Mehuru tokom ovog Wimbledona, čak su zajedno gledali i Italija-Belgija na evropskom prvenstvu i Felix je dao baš lepu izjavu, rekao je da mu se sviđa kod mlade generacije što uspevaju da razvoje ono što je na terenu i van njega i da neće sad izbjegavati kao Berrettinija dok ne počne meč, ne, jedino na dan meča. Svako ima svoju rutinu i svoj fokus. Denis Šapovalov, kad smo već kod Kanađana, je položio veliki test zrelosti i on se nameće kao trenutno najveća pretnja Đokoviću do finala, mislim dobro, već smo stigli do četvrtfinala. Savladao je Roberta Bautistu Aguta u 4 seta i statistički i golim okom vidi se koliko je Denis popravio svoju igru u važnim poenima. Sada je češće ubacivao prvi servis, kada su bili oni bitni poeni, dakle break lopte, ono 30-30, deuce. I neverovatno je da je, neverovatno za njega, da je uspeo da održi kontinuitet igre, dakle da ne oscilira mnogo, a da ponovo udara loptu onako snažno i onako prodorno kao što znamo da ume. Čak i Bautista Agut bio iznenađen nekim backhand drive-ovima Šapovalova i načinom na koji je jako i konstantno servirao. Denisova igra jeste i tekako pogodna za travu, on je osvojio juniorski Wimbledon 2016. Mislim, to ne mora ništa da znači u kontekstu cele karijere, ali jeste neki mali pokazatelj kada reč o tome leži li mu trava. Ima dobar backhand slice, ne plaši se da izađe na mrežu i govorio sam često u našim u ovim javljanjima da Denis Šapovalov ima veliki plafon, ima visok plafon ukoliko te razne segmente svoje igre uspe da složi u celinu i čini se da je na ovom Wimbledonu na putu da to učini. Već dva puta je svoju igru opisao kao flawless, znači bez ikakve mane, i stvarno je tako bilo i u meču sa Marijem, a pogotovo sada sa Bautistom, jer dobiti Španca koji, ok, nije možda u životnoj formi, ali tako dobiti Bautistu u 3 seta je nešto što se za Šapovalova graničilo s nemogućim, mislim, do pre godinu dana. Sada je u tome uspeo i igraće sa Hačanovom, gde mislim da ukoliko održi 80% ove igre da je favorit. Hačanov, koji eto ništa nije uradio tokom cele sezone, sada je u svom prvom četvrtfinalu Wimbledona, u nestvarnom meču je pobedio Sebastijana Kordu. Kažem nestvarnom jer je bio toliki kontrast između onoga što smo gledali u prva tri pa i u četvrtom setu u odnosu na peti. U petom je Hačanov slavio sa 10-8, a vidjeli smo čak 13 brejkova. Mislim da je 8 u nizu bilo. Za Kordu je to više bila posledica toga što fizički više nije mogao da izdrži. Još jedan je u nizu onih mladih kojima treba ipak malo i iskustvo takvih duela da bi igrali konstantno u 5 setova i mogli da pruže maksimum i onda kada meč odmiče. A za Hačanova mislim da je više bilo pitanje glave, dugo nije napravio neki veliki rezultat i kad je namirisao priliku malo se stegao, nekoliko puta je servirao za meč, nije uspeo, na kraju ipak, kažem, odservirao za 10-8 i igraće sada sa Šapovalovom. Oni su imali jedan onaj dobar Davis Cup meč za pamćenje i to je, mislim, njihov jedini dosadašnji okršaj. Kažem, Šapovalov je tu favorit i pobednik tog meča bi išao na boljeg iz duela Novaka Đokovića i Fučovića u polufinalu. Matteo Berrettini, rekao sam, lagano sa Ivaškom po očekivanju i postao je prvi Italijan četvrtfinalista Wimbledona još od Davidea Sanguinetija 1972. godine. Hajde malo da se, evo samo moja tradicionalna pauzica za vodu, malo da se ukratko osvrnemo na ženske mečeve.
Kori Gauff odservirala je najbrži servis turnira, 201 km na sat, ali servisi koji joj nisu vraćeni u dosadašnjem toku turnira bili su 29%, u duelu sa Angelique Kerber samo 18%. I tu je ključ, i tu je ključ pobede šampionke iz 2018. Kerber kada igra kao što igra na ovom turniru, za mene je uživanje gledati je. Dakle, može da napadne iz kontre, može iznenađujuće da izađe na mrežu, možda je nekako atletična, a da to nije interesantno, da to nije toliko očigledno na prvi pogled. Videli smo dosta onih čučnjeva u stilu Agnješke Radvanske, gde bukvalno sa poda odigra povratnu loptu, čak i u penjanju, kako ne bi izgubila poziciju na terenu. Odlično taktički deluje i razmišlja dobro. Nekoliko puta je naterala Gauff na pad, zato što je uhvatila na pogrešnoj nozi. I nije Gauff igrala loše, naravno mogla je da igra bolje, ali tu nervozu je uzrokovala upravo Kerber, terajući je da igra dodatnu loptu, a onda taman kada bi se Gauff malo opustila, misleći da možda može da se izvuče i nekom malo blažom loptom kada gradi poen, Kerber bi onda napala iz kontra i kaže, stvarno mi je bilo zadovoljstvo gledati je, to je za nju prvo Grand Slam četvrtfinale od onda kada je osvojila Wimbledon 2018. I sada ima težak zadatak sa Karolinom Muchovom, koja takođe ima raznovrsnu igru, ali ipak se prevashodno oslanja na snagu. Drugo uzastopno četvrtfinale Wimbledona za Muchovu, koja postaje ozbiljan faktor na svim Grand Slam turnirima, a nekako se ne govori toliko o njoj. Prognozirao sam pobedu Madison Keys i rekao sam da će mi se to vrlo moguće obiti i glavu, to se naravno i desilo. Pobedila ju je Viktorija Golubić. Ona je devojka sa kojom sam imao priliku da razgovaram kada je prvi put igrala u glavnom žrebu nekog Grand Slam turnira. To je bilo 2016. u Australiji i eto, 5 godina kasnije pokazala je koliko samopouzdanje može da se dobije i pobedama na nekim manjim turnirima. Ona ima mnogo, mnogo pobeda u poslednjih nekoliko meseci, mislim više od 40, da li od početka godine, da li od kraja prošle sezone. To su uglavnom bilo je tu i dva WTA finala, ali nije se plašila ni da igra ove turnire niže kategorije. Došla je sa dosta mečeva na travi na Wimbledon i uspela da dođe do četvrtfinala, što verujem niko nije očekivao. Ona je na 10 od prethodnih 11 Grand Slam turnira ispadala u prvom kolu i ono što je posebno interesantno, trenutno je jedini jednoručni backhand u top 100 Viktorija Golubić. Ok, Ki se malo mučila i sa povredom, izlazio je tu i fizio, ali još jedna u nizu propuštenih prilika za Madison, koja još od onog finala 2017. sa Stevens na US Openu pokazuje da i tekako ume da se stegne kada ju se nešto otvori i kada postoji dobra prilika. Viktorija Golubić, inače, majka joj je iz Beograda, otac iz okoline Zagreba, i sećam se u tom intervju mi je govorila kako u kući i isključivo pričaju na našem jeziku, a sa braćom, ima dva brata i sa sestrom, je to neki miks. Mislim da svi koji imamo rodbinu u inostranstvu znamo da to otprilike tako funkcioniše. Ona će sada igrati sa Karolinom Pliškovom, koja melje, stvarno melje, i da nije njene istorije, gde je takođe znala da zakaže onda kada su joj prognozirali veliki rezultat, rekao bih da je možda čak i prvi favorit za osvajanje titule. Ko zna, vidjet ćemo da li je vreme za Čehinju, koja je kratko bila i broj 1, da konačno dođe do svoje prve Grand Slam titule. Mislim da smo pokrili najveći broj mečeva. Raduje me što su Aleksandra Krunić i Nina Stojanović u četvrtfinalu Wimbledona, to je stvarno velika stvar. Predale su im protivnice pre meča zbog povrede. Ako uspiju slučajno da naprave neki korak dalje, mislim da su olimpijske igre sada tu, pa eto da možemo možda i da se nadamo medalji. Da, jedino što nisam spomenuo malo detaljnije jesu dueli Świątek-Jabeur, gde je Jabeur pokazala da onaj duel sa Muguruzom nije bio slučajan, a Poljakinja ponovo na travi gubi meč tako što prvi set dobija, onda u druga dva potpuno nestane. Krejčikova se dobro nosila sa Ashley Barty, imala je 4-3 i 40-15 na svoj servis u prvom setu, ali od tada Australijanka preuzela kontrolu i eto, definitivno ćemo imati predstavnicu Australije u polufinalu, pošto Barty, kao što sam ranije spomenuo,
igra sa Ajlom Tomljanović. Današnju na programu ženska četvrtfinala, pre toga o 14.30 na centralnom terenu završetak meča između Danila Medvedeva i Huberta Hurkača. Eto, ljudi, ukoliko imate neka pitanja, postavite ih u komentarima na ovaj video. I za kraj moram da odgovorim na pitanje koje sam postavio na početku. Dakle, ko je u 21. veku došao na svom debiju do Wimbledonskog finala? U pitanju je današnji trener Miomira Kecmanovića, Argentinac David Nalbandian, lično jedan od heroja teniskih moje mladosti, najlepši backhand koji sam ikada video, iako svi toliko govore o jednoručnim backhandima, meni je Nalbandianov bio prava umetnost. On je 2002. godine došao do finala i tu je izgubio od Leightona Hewitta. Nalbandian svakako jedan od najboljih tenisera u istoriji koji nikada nisu uspeli da osvoje Grand Slam titulu. Eto, ljudi, nadam se, u stvari siguran sam da sam sve pokrio. Ponavljam, ukoliko imate pitanja u komentarima na ovaj klip, pratite naše studijske emisije i pratite Wimbledon na kanalima Sport kluba. Ostalo je, sada je stvarno sledi kulminacija po osam mečeva po četiri u ženskom i u muškom singlu četvrtfinala. Naravno, ispratit ćemo mogu li i Mektić i Pavić do Grand Slam titule, tako da ne sumnjam da nas tek čekaju na najbolji mečevi na ovom i tako do sada uzbudljivom Wimbledonu. Veliki pozdrav!